civilizovanih zemalja, pa tako i kod nas, fudbal je neizostavni i vrlo bitan deo kulture i života i svakodnevnice na kraju krajeva. E sad, to što naš fudbal poslednjih godina baš nije nešto, to je druga priča. Nećemo sad o tome. Popraviće se to među vremenom. Kod nas sve to, znaš, malo imate padove. Uspone i padove, da. Još ovaj pad nam nešto predugo traje, ali nadamo se da će uskoro krenuti taj uspon. Evo, juče je bio dobar dan za uspon, recimo. Ono što je ostalo domaćeg fudbala u velikoj meri svodi se uglavnom na dva imena, a to su Crvena zvezda i Partizan. U mikseru u okviru četvrte paralela otvorena je izložba 70 vam je godina tek posvećena Crvenoj zvezdi i Partizanu kao fenomenima naše popularne kulture. Sa tavanice vise plakati istorijskih naslovnica Tempa. Podsećao je nas šta je uradio Petar Borota kada je zamenjen na jednoj utakmici, ko su bili Džiu i Liju, kako je počela i završila sapunica zvana Mirko Đurovski, ko je prevario Pižona. Koliko imaš godina? A ispod plakata žive legende. Ova izložba i ove fotografije vraćaju nas u neka vremena. Derbi bio praznik fudbala kad se o derbiju pričalo nedelju dana pre utakmice, kada se komentarisao derbi nedelju dana posle utakmice. 70 godina postoje. Kako povući paralele između dve na prvi pogled nespojive stvari? Šta je njima zajedničko? Bela pruga, Topčiđarsko brdo i ogromna želja za pobedom u derbiju. Nadalje, sličnosti prestaju. To je istina, to je realnost, mislim, i treba gajiti taj rivalitet između dva kluba. Kad govorimo o fudbalu, kad govorimo o derbiju, uvek je rivalitet u prvom planu, uvek je pobeda u prvom planu. Taj derbi, tu nema laži, nema prevare, tu ili si igrač ili nisi. Tako je bilo nekada, tako i danas. Činjenica jeste, crveni ili crni sindrom je nešto sa čime se velika većina ljudi ovde rađa. Ono što je specifično za njih jeste što oni nisu samo deo jednog sportskog života, deo neke najvažnije sportne stvari na svetu, i Zvezda i Partizan su bez dileme, dakle zaista fenomeni naše popularne kulture. Partizanova Zvezda. Oni su deo kulture, oni su večiti rivali. Možda jednog dana dođemo do konačnog odgovora na pitanje ko je bolji. Nepotrebno je to pitanje. Istorijski gledano, Zvezda je po meni uvek bila i bit će prvi klub na ovim prostorima. Partizan, normalno. Nemojte da se smete ako ste vi Partizanovac, prema tome. To su činjenice. Znate da je tako, bravo.